hoćeš ti, misliš da si bolji gangster od mene? Jeli? Nisi. Ja sam bolji. Ko ima ovu pušku? Ti ili ja? Bude sad nekog drugog da traži. Šta glumiš ti? Šta bre glumiš? Jeli? Da si gotov. Ne, ja sam najbolji gangster u ovoj državi. Lubr, šta hoćeš? Šta? Misliš da si bolji gangster? O, policijo. Sklanjaj mi s puta, hoću da tučem ovog. Beža mi s puta, policijo glupa. O, vidi. Novi glupi policajac ovde. Da vidimo sme li još neko da se usudi reći da je on bolji gangster. Javite, vidimo ko sme. Sad ću da bacim bombu da ubijem ono tamo. Vidim, neću da bacim. Da bacim What are you doing? Terrible. Znaš koliko sam ja banki opljačkao u moje vreme. Mislim da sam bolji. Ovdje jedini gangster sam ja. Šta? Ubijem jednog, odmah policija. Kako li sve tamo vidiš? Kako si napravio taj položaj? Kako si napravio položaj? Brže reci. Govori. Nije me briga. Okej. Još neko. Ko sme da bude vreme na ovo mesto. Sad je vreme da pozovem svog druga Franklina i mi pošalje jedno leteće auto iz dobre stare GTA petice. Da, nema problema.